Deda Mraz je ove godine odlučio da Zlatiborsko selo Sirogojno bude prvo mesto gde će podeliti poklone za najmlađe stanovnike, i to baš na dan posvećen deci, a to su detinci. U susret novogodišnjim i božićnim praznicima više od 170 mališana obradovao je dolazak Deda Mraza i na izgled sasvim običan dan pretvorio se u pravu novogodišnju čaroliju. Tradicija se svakako nastavlja i lepo je da ima dosta dece, da se i broj dece povećava. Lepo je to da izazovemo osmehe dece na licu i da to negujemo celu godinu. Skoro se sećamo tih događaja i njihovih reakcija na dolazak Deda Mraza. Tu je negde oko 170-180 dece. Mi u firmi dajemo i unučićima baka koje rade kod nas, dajemo poklone. Dali smo poklone, pošto mi to radimo zajedno sa mesnom zajednicom, onda su sva deca u mesnoj zajednici dobila poklone i dobila su deca u školi, u vrtiću i ona koja ni pripadaju ni vrtiću ni školi. Plato ispred muzeja Pletilja bio je prepun roditelja i dece koji su sa nestrpljenjem danima unazad željno iščekivali posetu Deda Mraza, zamišljajući šta se to nalazi u paketiću pripremljenom baš za njih. Ovo puno znači selu i da se zahvalimo prvenstveno Radu Ljubojeviću na organizaciji. Svaka mu čast za to i mnogo znači za ovu dečicu i za selo. Koliko se deca raduju u prethodnim danima, da li zapitkuju? Pa ja mislim da se puno raduju i mnogo su srećni. Video sam po mojim unucima kad su vidjeli da je to stvarno Deda Mraz sa konjem da dolazi uživo, bili su mnogo srećni, znači dočekali smo ih ovdje ispred. Svi smo bili srećni i mnogo znači za selo i za meštane, a i za celu Sirogojnu. Šta deca kažu u ovim prethodnim danima, da li iščekuju željno? Da, već smo kitili jelku davno i noćas nismo spavali, jedan smo čekali pola 12 da krenemo ovdje. Dečjoj sreći nije bilo kraja. Sa novogodišnjim vrećicama, osmehom na licu i prepuni utisaka ispratili su Deda Mraza na dalje putovanje.